E da, nastavljamo dalje priču. Sa nama je Sanja Stojanović, sekretar Crvenog krsta u Nišu. Ove nedelje organizacija Crveni krst obeležava upravo svoje dane od 8. do 15. maja. Svakog dana su po neke aktivnosti, a i danas će ih biti. Pre svega, dobro jutro, gošći. Dobrodošli. Hvala. Šta je ono što danas očekuje aktiviste Crvenog krsta? U Svetskoj nedelji Crvenog krsta mi praktično danas imamo dan posvećen delovanju u nesrećama i u tom prilikom smo u Domu Crvenog krsta organizovali jednu pokaznu vežbu gde ćemo zajedno sa pripadnicima Uprave za vanredne situacije, hitnu medicinskom pomoći i naša služba za delovanje u nesrećama prikazati kako to svi subjekti za delovanje u nesrećama reaguju, gde je njihova uloga svakog od njih i kako postoji saradnja i kako je bitna ta saradnja praktično u takvoj situaciji kada do nesreće dođe. Dakle, sve ono što smo učili teoretski kad smo morali da polažemo za vozačku dozvolu ili možda neki u školama još su učili prva pomoć, sada mogu praktično da vide i to je možda najbolja lekcija koju mogu da dobiju. Naravno, delovanje u nesrećama i naše jedinice nisu samo obučene za pružanje prve pomoći. To je najbitniji segment do dolaska, naravno, hitne medicinske pomoći, ali tu su i ostale segmenti, to je psihosocijalna podrška, smeštaj ugroženih osoba, tako da će praktično videti šta se dešava u jednoj, nazovi, situaciji izazvanoj, da li prirodnom, uglavnom prirodnim katastrofama. Ajde, to će danas biti prikaz. Da. Od koliko sati je pokazna vežba, koliko to otprilike traje? Pokazna vežba počinje u 11 sati, to će biti nekih 15-ak minuta, nećemo mnogo zadržavati i prikazivati ljudima, a posle toga će biti praktično u dvorištu prikaz sve opreme koje je potrebna i koja se koristi za delovanje u nesreće. Koliko broji aktivista, volontera Crveni krst u Nišu u ovom trenutku? Ja mogu da se pohvalim da Crveni krst Srbije, uopšte na teritoriji Srbije, postoji 60.000 volontera. To je stvarno jedna zanimljiva i impoznantna informacija. U Nišu mi imamo uvek između 2.000 i 3.000 volontera. To je ta neka, da kažem, naša konstanta, mada ja sam uvek zadovoljna kada i mi u Crvenom krstu smo zadovoljni, kada se ljudi interesuju, pogotovo mladi, i žele da se uključe u rad ove humanitarne organizacije. Dobro, 415-07-03 je broj u studiju Zone Plusa. Nama je Sanja Stojanović, sekretar organizacije Crveni krst u Nišu. Oni slave svoju svetsku nedelju. Do 15. maja imaju dosta nekih svojih aktivnosti. Pa da li vi možda imate neko pitanje, neki predlog upravo za ovu organizaciju? Da li ste možda pomagali nekad? Lepo bi bilo da podelite i vi vaše iskustva sa nama. E, pričamo takođe o svemu tome, pričamo koliko je ovo jedna posvećenost, koliko je potrebno dati sebe. Imali smo prilike da upoznamo neke od volontera, to su mahom studenti medicine, dakle, onako u svakom trenutku, da kažemo, spremni da pomognu šta god da zatreba. Jeste, mi imamo jako dobru saradnju sa svim fakultetima. Studenti svih profila žele da se uključe u rad Crvenog krsta i da postanu volonteri Crvenog krsta. Trenutno danas su možda najaktuelniji studenti Fakulteta zaštite na radu, jer su oni skoro kao početnici prošli obuku, taj prvi osnovni nivo obuke za delovanje u nesrećama. Naravno, bitne su i ostale strukture i ostali profili, ne samo studenti medicine ili zaštite. Tu je zanemarljiv, ne mogu da kažem nezanemarljiv broj studenta sa Filozofskog fakulteta upravo u okviru psihosocijalne podrške. Studenti iz branše prava za međunarodno humanitarno pravo. I ne samo studenti, ja mogu da kažem da i ljudi svih profila uključuju se već u rad Crvenog krsta. Jer međunarodna organizacija Crvenog krsta u svetu postoji 150 godina. U Srbiji mi 140 godina čuvamo jednu ideju i gradimo jednu humanu ideju, jer je i naše najosnovnije javno ovlašćenje i moto na neki način ublažiti ljudsku patnju. To je stvarno vrlo ozbiljna stvar i ljudi se osjećaju
i humani da daju neki svoj doprinos uopšte kada se uključe u rad jedne takve organizacije. Nažalost, pre nekoliko minuta se završile su se slike pomaganja vaših volontera upravo tokom majskih poplava 2014. godine. Srećom, Niš nije imao problema sa poplavama i posledicama, ali je zato svojski dao sve od sebe da pomogne ugroženima u svim delovima Srbije koje su tada bili pogođeni. Dakle, koliko je tada pomoći otišlo iz Niša, koliko kamiona, videli smo utovar hrane i one sredstava za higijenu. Nekako se to ne sme zaboraviti, to je baš onako jedan pravi poduhvat bio. Jeste, ja sam izuzetno ponosna na Niš i na Nišlije, jer u odnosu, čitava Srbija se uključila u pružanje pomoći tokom majskih poplava. Međutim, ja mogu da kažem, vodeći neku statistiku u kojoj smo radili, da je možda Niš prednjačio u pogledu te pomoći koje je pružio. Tu je negde 400 tona hrane otišlo ugroženom stanovništvu. Da ne kažem, pomoć u ljudstvu, u volonterima, u stručnim našim jedinicama. Tako da stvarno je to, kad se to desi takva neka situacija, ljudi prosto se tada postaju volonteri i tada su svi deo Crvenog krsta. Tačno tako. Danas Crveni krst pomaže, onako sećamo se onih paketa namirnica koje s vremena na vreme pripremite zahvaljujući vašim nekim donatorima za najugroženije. Yes. Šta je još ono, da kažemo, ta prva pomoć koju dajete najugroženijim Nišlijama? Prva pomoć se uglavnom sastoji uz nekim, kad god smo u prilici, zahvaljujući donacijama, u pružanju paketa hrane. U toku 2015. godine Crveni krst u Nišu je podelio negde oko 15.400 paketa, što je stvarno jedna impozantna cifra imajući u vidu situaciju u kojoj smo svi. Naravno, tu je i narodna kuhinja gde Crveni krst isto pruža izuzetnu pomoć i pomaže na neki način najugroženijim stanovnicima grada. Projekat Viškova hrane sada je isto zaživeo, tako da se praktično sve ustanove socijalne zaštite koje pripremaju hranu i ukoliko se ona u toku dana ne raspodeli, deli se najugroženijim stanovnicima i to sad svakog dana koliko će biti podele hrane u svakom slučaju zavisi od toga koliko viškova bude na dnevnom nivou. Da, ali ima, je li tako? Ima viškova i... Ima, za sada svaki dan se vrši raspodela viškova hrane. I to je negde dobro da su ljudi shvatili da zaista nema potrebe bacati hranu, nego da ona i tekako može da bude obrok nekome. Naravno, daleko od toga da se hrana baci i ne upotrebi. Kažem, sve ustanove socijalne zaštite koje pripremaju uopšte hranu, bio to gerontološki centar, da li iz programa Narodne kuhinje, sva ta hrana se na kraju distribuira onima kojima je najpotrebnija. Jasno. Šta još treba da se istakne tokom ove svetske nedelje Crvenog krsta? Šta je ona glavna poruka koju vi šaljete u stvari građanima? Praktično moto ovogodišnje svetske nedelje Crvenog krsta jeste da je Crveni krst tu svuda za svakoga. To jeste vrlo bitna i vrlo značajna stvar jer Crveni krst bilo gde u svetu je jedini ovlašćen da u ratom zahvaćenom području može da pristupi i da pruži pomoć tom stanovništvu. Da ne pričam opet kada se dese neke nesreće, nepogode, vanredne situacije, snaga Crvenog krsta je upravo ne zato što može da se osloni uvek na opštinske organizacije, na nacionalni Crveni krst, već i na organizacije Crvenog krsta iz okruženja, a onda i na Međunarodnu federaciju Crvenog krsta i Crvenog polumeseca. Upravo je, recimo, 170 miliona volontera u svetu koji pomažu Crveni krst, 190 zemalja koje su članice i uopšte učestvuju u toj nekoj, da kažem, sloganu ili pomoći humanoj ideji je snaga Crvenog krsta i opravdava upravo taj moto svuda za svakoga. Tačno tako. Dakle, nastavlja se i dalje nedelja Crvenog krsta, bit će i sutra neke organizacije? Jeste. Sutra nam je praktično jedan završetak ove nedelje. Sutra je predavanje ili takozvani javni čas našeg istoričara Nebojše Ozimića koji će na neki način pokušati da objasni zašto postati volonter.
I to je dan otvorenih vrata kada možda je to prilike da neko ko nije upoznat sa baš radom Crvenog krsta, koji nema potpune informacije, dođe i čuje šta je to što Crveni krst može da pruži, šta je to koja je njegov doprinos može da da zajednici i uopšte društvu. Sanja, vi nosite taj bedž, pretpostavljam njega treba zaslužiti. Koliko dugo ste vi u Crvenom krstu i koliko ste se promenili nakon što ste, eto da kažem, potpuno besplatno i bez ikakvih očekivanja dali sebe za pomoć drugima? Ja sam u Crvenom krstu negde nekih malih 10 godina, najpre kao volonter, a profesionalno nekih par meseci na poziciji sekretara Crvenog krsta. To je stvarno velika odgovornost i veliko zadovoljstvo kad vi možete nekom da pružite pomoć ili da učestvujete u bilo kakvoj akciji pružanja pomoći. To je nešto što nema meru i nema cenu. Svakako da smo svi mi nekada pomogli nekome u životu, ali kada pomognete nekome od koga nemate nikakve koristi, ko nema ništa da vam da zauzvrat, onda kažu da je to ona najveća neka pomoć i najveće zadovoljstvo koje možete osjetiti. Jeste, to je upravo prava stvar. Hvala puno, Sanja, što ste bili tu. Srećna nedelja Crvenog krsta i svakako da će biti prilike da se uskoro ponovo vidimo, da onako pozovemo još malo volontere da budu deo vas. Naravno. Hvala vam puno. U nastavku pričamo malo o ulici Dimitrija Tucovića. Završava se rekonstrukcija najduže Niške ulice i tokom naredne noći trebalo bi da je ona i obeležena. To jest, bit će obeležena. Radove finansiraju Putevi Srbije sa oko 20 miliona dinara, a naravno da se iščekuje i završetak i da to sve bude konkretno završeno.